Dalje od ovog ne mogu. Dakle, kada čistim, evo, kada imate tako visoke police, ovo je moj maksimum. Dalje mi trebaju ili merdevine, ili neki kiklop. Hulk. Šta da radim? Imate ideju? Nemate. Imala je moja Mina ideju, tako da je snimila i prilog, zato smo ovako krenuli, o najvišem čoveku u Srbiji. Ima čak 2 metra i 25 santimetara. Zove se Dalibor Micić, dolazi iz Zrenjanina. I možda mi on pomogne. Hajde prvo da vidimo prilog, a onda i kod nas ovdje u studiju. Zove se Dalibor Micić, dolazim iz Zrenjanina, imam 34 godina. Visok sam 225 cm i to me čini najvišim čovjekom Srbije. Znači, ja sam prvi razred osnovne škole bio visoko djeca koji su išli treći, četvrti razred osnovne škole. Dok sam bio mlađi, više mi je smetala ta moja visina, baš zbog toga što su me ljudi izbjegavali, drugari, 15, 16, 17 godina, i sam imao drugare. Jer imali su kompleks zbog toga što sam ja više od njih. Pošto moja sestra prva počela se bavi košarkom i tako da to je bilo neki povod da ja počela se bavi košarkom. Ona me je uvukla u taj sport. Igrao sam u Srbiji, bio sam u Mađarskoj, bio sam u Danskoj, bio sam na Guadalupe na Karibima i neki turniri po Dubaju, u Francuskoj. Zahvaljujući mojoj visini i bavljenjem košarke, dosta mi je pomoglo da proputujem, da vidim svijet. Sa svoje 34 godine verujem da sam bio dosta zemalja i da sam stvorio neko životno iskustvo i da sam upoznao dosta ljudi. Kako sam išao od države do države, od kluba do kluba, ljudi te gledaju kao sportistu. Znači, uopšte nisu gledali moju visinu kao neki problem, pošto sam ja smatrao da jeste, i to mi je dosta mi pomoglo da prihvatim sve to pozitivnije. Nosim 52 broj patika. Pre jeste bio problem, kažem, pre 15-20 godina bio problem naći patika. Znači, imao sam jedan par patika. Momentalno sad imam 13-14 pari patika, što lakše naći. Pa pazi, sva vrata su, ja mislim, 2 metra visine. Tako da moram da se sagnem. Možda se desi, ne znam, neke amfone kapije koje su 3 metra gdje prođe normalno, ali uglavnom treba da se sagnem. Nekad zaboravim da se sagnem pa dobijem po glavi. Ima je interesantno bilo kad sam polagao za auto. Bilo je teško da sednem, da zatvorim vrata, naravno, da se zavežem. Najteže mi je bilo, jer u isto vrijeme sam stisnuo gas i košicu. Mene baš mi je bilo strah, nisam se osjećao, mi je bilo prijatno, dok instruktoru njemu je to bilo zanimljivo i smiješno. Što se tiče pozitivnih i negativnih stvari za moju visinu, na primjer, problem je kad treba sednem u auto, na primjer, kad treba da se sagnem, da počistim, da usisam, to je na primjer nešto malo teže, dok je lakše kad treba da obišem prašinu, kad treba u polici sa rafova da skinem nešto, dohvatim. Ima situacija kad ljudi koji su niže mene mu dohvate pa me zamore da im dohvatim da im skinem. Što se tiče košarke, momentalno nemam angažman, bavim se rekreativno, ali sam se zainteresovao za neke nove poslove, kao što su filmovi, reklame, marketing, modeling, nešto novo da bi mogu da iskoristim svoju visinu. Kako to izgleda kada ste najviši? Dalibor Micić će nam sada pokazati ovdje uživo. Kako sam s tobom da se pozdravi čovjek? Moram da se spustim da te poljubim. Au, kako je gore vreme? Toplo. Toplo. Danas je toplo. Ovdje kod nas malo hladnije. Koliki čovjek, izvini, moram da stavim ovako pored tebe. Dođem ti ovako do... O, nije loše, a? Kakav je osjećaj? Mislim, znam da te stalno ljudi pitaju, ali evo ja te sad prvi put vidim. Pa onako, kad si sad među nama,
malo nižima od tebe, se osjećaš i onako superiornije? Ne. Pa kako ne? Pa nema potrebe, mislim, ja, svi smo tu iste visine, tako da je ljude, tako da, mislim, ja ništa superiorniji od vas, niti bolji, tako da. Ali više jesi. Pa dobro, to da. Ajde, malo ipak da sednemo, može? Ajde, možeš evo ovdje. Čula sam kad si bio manji, da ti je to predstavljalo problem, zato što si se prosto kao detetu, verovatno nije mogo neko da objasni da je to super što si visok, što to me fali. Pa, ljudi su drugačije reagovali. Mislim, živimo u takvoj sredini da... Kako da objasnim to? Ja sam, kad sam bio ovaj prvi razred, bio sam najviši, znači, bio sam visine kom deca, taj četvrti razred. Da. I onda uvijek treba se dobacuju nešto i jednostavno, mlađi si, više utiču na tebe to. Pa da, nisi još zreo. E, a kaže mi, u tvojoj porodici, na koga si u stvari ti visok? Ili ima još tako visokih ili si ti tako, eto, se desio vanredno? Priroda, ovaj. Meni je majka 1,55 m visoka. Koliko? 1,55 m. Nije valjda? Da. 1,55 m? Da. A tata? Pokojni otac, 1,78 m bio visok. Pa na koga si ti onda? Hormon rasta, pretredno učenje hormona rasta, tako da, isto ko što imate ove niske ljude, oni imaju manjak hormona, mi visoki imamo malo više hormona. Da, a sestra koliko ti je visoka? 1,65 m. Znači, svi su nekako prosječno u stvari bili. Da, samo ja sam ovaj unikat. Unikat. Kako ti je, recimo, sa devojkama bilo? Mislim, da li se traže baš da budu više ili ti je bilo sve jedno? I kako su se one ponašale prema tebi sad u odnosu na visinu? Pa, sve mi jedno, jer ovaj... Mislim, teško naći djevojku koja je preko 2 m, tako da to mi uopšte mi ne pravi problem sad, da je djevojka 1,60 m, 70, 80, uopšte mi ovaj... Sve jedno ti? Da. A kad treba ti poljubila skakutela ili se popne na hoklicu neku ili kako ste rešavali to? Pa možda se popne na stepenik i da se sagne malo. Je li tako bilo? A kažem da te, pošto sam čuli u prilogu, zaustavio na ulici, da se slikamo i koliko si visok? Da, da, da. Ima situacija svude da ljudi zaustave, da pitaju da može se slikamo. Mislim, lepše je kad te neko pita, izvini da može se slikamo, nego kad prođe pored tebe pa kao drži kameru pa te slika pa onda kao na brzaka skloni. A i to se dešava? Uf, jako, jako mnogo, jako mnogo. Tako, ti lakše i meni se desi, pa sad to mačko... Ma, dobro, ali opet, lepše ako pitaš, izvini da može se slikamo, pa imamo sliku zajedno, nego ovako se ti slikaš sa strane, gledaš ili ja pogledam, a kao... Ništa, kao, nema, ništa nisam, ništa radi. Tako da... To ja sam onako, da. Slučajno kao. Da. Čula se da bi volao da iskoristiš sada svoju prednost, u stvari, možda za tako neke filmove, neke reklame, nešto gdje ljudima potrebno da budu atipični ljudi, po visini, na primjer. Da. Jesi radio nešto već tako? Snimio sam ovaj reklamu za Castro Lulje 2018. i snimio sam film u Belgiji. U Belgiji? Da, belgijska komedija. Koji sad treba da pošle se prikazuje u Belgiji. Tako a sad tek treba? Kako si recimo dospeo tamo? Pa, na primjer, 2015. sam pozvan na skup visokih ljudi u Francuskoj gdje sam ja bio najniži. Ti si bio najniži? Da. Pa što nisi dao sliku neko da vidimo? I dosta tih momaka se bavi filmovima, reklama, marketing, nešto. I on pitao sam ovog čoveka koji me je pozvao, kako ja mogu da se ubacim u te vode. I rekao je, i mogu da ti namestim ovaj web stranicu. I to je to. I sad kad, na primjer, za Castro Lulje, kad im je trebao visoki, njega su pozvali i rekli su treba nam visoki, treba nam taj. Mene je ponudio, ljudi su prihvatili 2,25, odgovara i to je to. Da, eto vidiš, kao casting bilo kog manekena za bilo šta, tako inače manekeni kad idu, gleda su upravo to. Da, da. Da li neko ovako onako i odnosno to što im treba. Da. Zanimljivo. Dakle, sad si, i tamo si bio najniži. Koliko je bio recimo najviši? Jesi li stao pored njega i se osjetio prvi put u odnosu na nekoga ovako nizak? Najviši je bio 2,46, najviši je 2,52, to je momentalno najviši čovjek na svijetu, Turčin. Tako da 30 cm više od mene, oduševio sam se. Oduševio sam se. Da nekog ja gledam gore. Gore, da. A ne možeš da sediš. Da. Naravno. Tako je. Evo sad, nemoj ovdje, samo ako možeš da dodate mikrofon i tvoj prijatelj Nenad iz Renjanina. Koliko se dugo znate? Pa znamo se, Boga mi, cijel život. Evo, iz tvoje perspektive, kako je to izgledalo? Bio je mali, onako poprilično. Kao mali. Kao mali je bio mali. Da. Rodio se sa 2 m. Šalim se, naravno. Vidite koliko je taj čovjek velik, toliko isto ima i veliko srce. Znam ga ceo svoj život
I to je jedno predivno stvorenje koje je puno ljubavi i koje nesebično to deli sa svim ostalim. Eto, to bi najkraće rekao, a znam ga ceo svoj život, tako da retko ste imati takvog prijatelja. Ovo je najlepše što si mogao da kažeš, zaista. Da, kad se znate ceo život, znači imao si prave prijatelje, to najvažnije. Da, to je najbitnije, da. Da. Kako stojimo trenutno sa devojkom? Momentalno nemam devojku, ali u pregovorima smo. U pregovorima? Da, da. Ovo je dobro. Nadam se da će dobro proći ti pregovori. Nadam se, ja vidim se. Kad imaš takvo srce, ja ne znam koja bi te odbila, ali hajde. Hvala. Danas su devojke čudne postale. Da. Možda gledamo nešto više, a ne samo dobrotu, ha? Ima i toga. Ima malo, da, dobro. Došli smo do onoga da ti meni možeš da pomogneš, molim te. Pa vidi sada, dođi ovde, molim. Došla sam dovde. Evo, dovde. Dobro. Dalje ne mogu. Kako bi ti to rešio? Pa evo, lako ćemo, obisat ćemo, nije problem. E, moram još to gledati. Pa molim te, kad si već tu. Da. Eto. Možete, molim vas, nekada kad svratite u Beograd, vi se meni javite, pa kad imam neki problem u kući, ja ako mogu da te pozovem, šalim se. Dogovorit ćemo se oko cene, tako da... Oko cene, bravo! Pa kako? Tako je treba. Ja bih voljela, evo sad kao i žensko, da dobije možda neki cvet, neku ružu, ako mogu. Meni stalno ovako vesa spusti, ali ne mogu da je dohvatim, pa... Evo, ja ću... Gentlemanski. Čekaj, samo, molim te, samo da vidim. E, pa rado bih da nisam ušte njega, ali hvala. Kako vam bilo lepo. Evo da. Hvala. Molim. Ja se nadam da će tu i pregovori dobro zaista proći. Ja se nadam, vidiš. Ovu ružu od neću njoj, kako god da se zove, neću da te pitam. Hvala. Hvala puno. Hvala vama, prijatno.